trebalo već da se peče. Evo i od komšija iz Kragujevca. Eno, zalepili su i nalog. Sad ćemo da snimimo malo po kampu šta se dešava. Milanov trem, kućica Markova, Tucović druga kućica. Evo je nastrešnica udruženja ljubitelja Radovinskog jezera koja je napravljena letos i to treba da se ruši. Evo je kućica što su radili Stevo i Zoki Ljubinko. Šukićeva. Evo je Midina terasica. Natkrivena. Ovo ne znam ko je. I evo je najlepša i najveća doktora Didija, koja je samo što je završena. Evo, pogledajte, čitava građevina. Može da stane jedna lepa seoska kafana. Evo vidite koliko je to. Nadamo se da ipak neće porušiti. Ali ko zna. Andrijina kućica. Marko i Nedeljka. Kako je to Stevo lepo konzervirao. Što kaže Slovo, sad može da ide i za Japan. Evo taj poziv što su zalepili. Šta kaže poziv za stranku NN Lice. 23.11. kaže, poziva se da dođe lično ili da uputi svog predstavnika. 23.11. da se ruši bespravna gradnja. E, moram da prekinem, zovu me. Treba raditi nešto.